palate iz različitih epoha, objašnjavala je vrednost svake od njih i tada sam nekako razumela koliko je bitno da na licu mesta to o čemu se govori imaš priliku i da vidiš. Dakle, mogli smo to i na predavanju da vidimo, da ona prikaže fotografije Palate Riunione, Narodnog muzeja, Doma štampe, to su sve palate iz različitih perioda, ali kada stojiš ispred njih i posmatraš ih tako u celini, tebi je jasno da je to jedno čvorište, da je to jedno bitno mesto i u tom trenutku sam pomislila ja ovo želim da radim. I već sledeće godine sam imala tu sreću da sam se priključila Nedelji arhitekture. Ja dolazim iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Beograda. To je ovako na prvi pogled jedna konzervativna, zatvorena institucija.